Izvini, ja žurim. Sam ti stisvi tu strelcu, brzo hoćeš od je. Eno ga i onaj Filip, Jebote, život. O, pa krve. Ovo je bilo blizu, vi tu je okerić, joj Drefan vozilo, joj sad će mi doći na RG, joj, šta ćemo sad raditi, evo mi ga, to mi radi mačko moja. Čekaj sad da stavim nitro na RG, to. Jebote, nemam dozvole, nemam ništa, imam materijala kod sebi, imam drugog, imam sve, beš bre da vam ja dajem Maris. Ne. To, neće nigdje mi transfera 100k, nema ništa, jel ga. Šta će?